neko će kazati da priča o odnosu prema životnoj sredini nije tako važna i nije tako zahtevna i postoje mnogo veći i značajniji problemi, naročito problemi političke, bezbedonosne i svake druge prirode. Međutim, upravo je suprotno. Trećina zakonodavstva Europske unije se upravo odnosi na probleme životne sredine. Nas, kroz te takozvane pregovore, čeka prava bolgota. 700 propisa treba da usvojimo i nekde oko 10 milijardi evra da investiramo da rešimo naše probleme. Naravno, sve ovo se dešava u periodu od 25 godina. Srećna okolnost je što postoje neke evropske zemlje koje su članice Evropske unije još od 2004. godine, a koje još uvek nisu uskladile svoje standarde u toj oblasti sa standardima Evropske unije. Dakle, i mi imamo šansu da to dostignemo i da konkurišemo za kohezione fondove koji su dostupni samo zemljama Evropske unije, koji su vrlo značajni u ovoj sferi. Znači, ovde, na primjer, govorimo o 5 milijardi evra ulaganja samo u otpadne vode. Srbija taj novac nema, građani taj teret ne mogu da podnesu. Dakle, mora se naći nekakav modus koji će dozvoliti građanima da prežive, a Srbiji opet uvesti u red zemalja koji imaju kakve takve evropske standarde. Poglavlje 27 je značajno iz još jednog razloga. Zato što često se misli da je to samo ekologija. Ne, to nije samo ekologija. To je uopšte kvalitet života, savremenog života. Dakle, to tretira i resursnu efikasnu ekonomiju. Naša zemlja ima neke dominantne resurse, neke jake resurse na kojima počiva veći deo industrije. Jako je važno da ih prilagodi toj resurnoj efikasnosti. Šta to znači u stvari? To znači uz minimum remećenja prirode i prirodnog stanja dovesti do proizvodnje, do produkcije maksimuma proizvoda. Mi tome do sada nismo bili skloni, ali je činjenica da zelena ekonomija polako uzima mah i da vi svakodnevno možete videti te primere. Potom, poglavlje 27 tretira i pitanje zdravlja jedne nacije, ne samo zdravlja u medicinskom smislu, nego u filozofskom smislu je isto tako vrlo važno, ukupan kvalitet života zdravlja jedne nacije, ali medicinski gledano, taj aspekt zdravlja je vrlo bitan. Reperi tog statusa su vrlo bitni kada se daju neke ocene vezane za napredak u ovim pregovorima. Pritom, ja moram biti iskren, tu pravih pregovora nema. Znači, onaj ko poznaje materiju zna da tu ne postoje pregovore. Znači, to je checking lista, da pojednostavim stvar, uslova koje jedna zemlja mora da ispuni da bi mogla da postane deo Evropske unije. Znači, mi samo pregovaramo o modalitetu, o tehnikama kako da ispunimo te uslove. I moram priznati, za razliku od mnogih checking lista političkog karaktera koje nam teško padaju, ako uspemo da izguramo na svojim ekonomskim leđima neke od ovih, većinu od ovih stvari, a morat ćemo, to će biti za dobrobit ne samo ovih generacija, nego i budućih generacija. Dakle, ova vrsta ultimatuma od strane Evrope je u većoj meri dobrodošla za građane. Evo ovako, mladi su odgovarali na pitanje problemi zaštite životne sredine, gotovo da nisu prisutni u političkim kampanjama i programima, jer postoje mnogo važnije teme. To ne interesuje ni političare, ni građane. Političari beže od ovih tema jer ne žele da se zamere krupnom kapitalu i poslednja opcija je da nisu dovoljno medijski atraktivni. Ta opcija, taj odgovor je dobio najveći procenat. 46% mladih se izjasnilo da misle da su te teme važne, ali da nisu dovoljno medijski atraktivne da bi bile eksploatisane tokom političkih kampanja. Značajan procenat je i ovaj odgovor, kaže političari beže od njih da se ne zamere krupnom kapitalu. Dakle, tu već polako naziremo ono o čemu je Milica pričala, da postoji jedna siva zona koja se kontinuirano provlači decenijama, dakle, gde politika ne želi da pravi sukob sa krupnim kapitalom i sa investitorima iz dva razloga. Jedan razlog je razumljiv ali nije opravdan, a to je potreba rasta produktivnosti i zapošljavanja, i drugi je taj lični razlog koji popada u sferu korupcije, kako ste vi to nazvali. I se vi slažete s ovim odgovorom, Milice? Pa ne, slažem se da nisu medijski atraktivni, zato što Zelena patrola je dokaz da to nije tako, da se emitujemo na više od 80 televizija u Srbiji, regionu, u stranstvu. Slobodno nam recite, šta radi Zelena patrola, neko ostane trah, mislim. Da, Zelena patrola, dokumentarni TV serijal Zelena patrola, na delu je projekat koji je zamišljen tako da nama građani prijavljuju probleme iz oblasti
korupcije koji za posledicu imaju zagađenje životne sredine. Dakle, uvek je uzrok korupcija, a posledica zagađena životna sredina. Serijal se emituje od 2010. godine i emitujem se, dakle, na više od 80 televizija u Srbiji, regionu, inostranstvu. Evo, danas smo saznali da će nas emitovati i rumunska nacionalna televizija. Sjajno, odlična da. Vesta. Hvala. Gospođo Kirlaš, šta vi kažete na, odgovore mladih? Jel vi isto mislite što Milice ili ipak smatrate da ima tu neke istine, da te teme nisu dovoljno medijski atraktivne? Da... Teme su medijski izuzetno atraktivne, jer ako vi pogledate da medije zanima nešto što je teško, bolno, zagađenje uvek nosi za sobom i probleme zdravstvene. Mi smo snimali u Prahovu, radnici makar nanosi ide tokom proizvodnog procesa. To jeste atraktivno za medije. Nikako ja ne viđam druge teme tako atraktivne. Tamo je velika smrtnost, ali ne smeju novinari da objavljuju. Mi kad smo snimili tu emisiju, pošto je serijal ide na televiziji B92 Info, kada je najavljeno u programu da će ta emisija biti emitovana, urednika Verana Matića je direktor kompanije Elixir našao u Albaniji i zapretio da ne može da se emituje emisija. Dakle, emisije su izuzetno atraktivne, jer to su velike teme, veliki problemi, veliki broj je ugroženih ljudi. Mi smo snimili više od 70 emisija, inače snimali smo i u regionu, i u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, i Bosni i Hercegovini, u Grčkoj. Veliki su problemi, atraktivni su problemi, međutim, to se sprečava se emitovanje tih. Kako simbolički da kažem? Krv koja padne na osnovu nepoštovanja ekoloških pravila mnogo skuplje košta, po znacima navoda, nego krv u nekoj kafani, tuče, tabloidi, ko je koga u kafani, zbog čega i tako dalje. Dakle, hoćete da kažete da svaka kap krvi i znoja ima duboku pozadinu ekonomsku i političku i da je ona problematična za medijsku eksploataciju. To pa, evo, mi smo, na primjer, u Zajači snimali, gde je ova kompanija... Farmakom, je iz celog sveta dovozila akumulatore i vadila olovo. To je jedan predivan predeo Srbije, predivna je ta Zajača, međutim 20 km u krug sve je zagađeno, ne možete uzeti vodu, ne smete voće, povrće, ništa ne smete da koristite. Sad je direktor optužen, osuđen, nosi na nogicu, a tamo su generacije dece kao zombi, da. I u trenutku kada je ministar Dulić dao priznanje toj kompaniji kao najekološkijoj, mi smo snimili emisiju i odmah dokazali da tamo deca trpe i pate i svi stanovnici. Govorimo o korumpiranosti, znači oni učestvuju u humanitarnim akcijama, daju donacije za negde neku drugu decu, a tamo uništavaju decu i zdravlje. Znači, govorimo o lažnim humanitarnim delima i delovanju javnosti. Dakle, jedno je marketing, a stvarnost je sasvim drugačija. Sad prilazimo na našu realnost. Mi nemamo u Novom Sadu deponiju akumulatora, nemamo proizvodne pogone u kojima su problemi u Prahovu, ali imamo neke probleme koji su konstantni, koji su prisutni u drugim gradskim sredinama. Jedan od tih problema jeste radioaktivni grobar. Dakle, postoje zakon, postoje propisi, postoje rokovi, sve je probijeno, apsolutno ne postoji titular, odnosno neko koji je obavezan da ih u nekom razumnom roku zaista ukloni. Zakon kaže da je uklanjanje radioaktivnih gromobrana obaveza pravnog lica, ukoliko se radi o pravnom licu, odnosno države, ukoliko su oni postavljeni na stambene objekte gde žive građani. Najveći deo tih radioaktivnih gromobrana je postavljen na objektima pravnih lica. Ali, veliki broj tih pravnih lica su u stečaju, restrukturiranju, u dramatičnoj transformaciji koja nema kraja i jednostavno se ne zna ko će to da skloni. Sporadično sklanjanje dovodi do toga da obično se dođe novi titular, prilikom prodaje firme se ta obaveza konstatuje i ona se izvrši. Ti radioaktivni gromobrani, mi smo o njima govorili na prošloj debati, koja je bila zračenje javnosti, elektromagnetno zračenje. Međutim,
Eksperti su nam tada rekli da oni sami po sebi nisu jako opasni, ukoliko se nije poremetila geografija prostora, dakle ukoliko međuvremeno pored nisu nikla četiri sprata, pa sad oni zrače direktno tu, ali da postoji veliki broj incidentnih slučajeva, gde se ti radioaktivni gromovi nalaze u garažama, majstorski pravi se olovo za pecanje, za, ne znam, figurice i tako dalje, i ljudi ne znaju u stvari o čemu se radi, da je to latentna opasnost. Agencija za ionizirajuće zračenje je ruku na srce više puta skretala pažnju, vrlo ljubazno da dostavi podatke koje treba da dostavi, u njenoj nadležnosti nije uklanjanje obezbeđivanje sredstava za uklanjanje. Mi pričamo o nečemu što, ako se ne varam, je vrednost sa jednom gromobranu oko 10.000 evra, zavisi od tipa, svega zamena i tako dalje. Ova zemlja nema snage da izvrši tu zamenu. Nadamo se da će jedno dobro izvrši to i nadamo se da će se naći materijalni sredstava iz dana. Ja sad malo improvizujem, izvinjam se, evo ovdje je pitanje sa zračenjem. Zračenje je najjače kada se pacijent snima ultrazvukom, klasičnim rengenom, CT-om i magnetnom rezonancom. Najveći broj glasova ipak dobio klasičan rengen, 43%. CT, magnet 32, CT 17 i ultrazvuk 17. Profesor, šta vi kažete, kakvi su ove mlade generacije, imaju li oni osjećaj odakle preti potencijalno najveći? Ja se izvinjam, ja bih se samo vratio na, bit ću kratak, u vezi onog prethodnog, jeste, sam nas dvojica se poznati međusobno kao filozofi. Ja ne bih rekao da su te teme atraktivne, da je to možda... Ja ne znam šta radi ili ne radi, ovaj duzman. Ja ne bih rekao da su te, ja se izvinjavam, ja ne bih rekao da su te teme atraktivne. Te teme su svakako bolne. Ne zaboravimo gomilu filmova sa zapada gde se vrlo dobro znamo da stanovnici koji su živjeli pored atomskih centrala su bili ozračeni. S tim što se na zapadu, na neki način i u pravnim državama, mada smo i mi pravna država, nekako to isplovi na videlo. Kod nas je sve to prikriveno, ne može da bude atraktivno ako neko ima leukemiju. To nije atraktivno, to je tužno i tragično za jednu državu. To jeste interesantna tema medijski, ali je potpuno zapostavljena. Znači, ne kažem da je anketa loše formulisana, ali nekako bi rekao da to nije atraktivna tema. To je bolna i tužna tema. Što se tiče, vi ste me pitali, vrlo interesantna anketa gde vidim da nekih 32% stanovništva, odnosno mladih, misle da je magnetna rezonanca štetna. Nikako. Znači, sad možemo tome čitavu teoriju razraditi, ali svakako ovaj tip polja nije štetan. Druga stvar što je greška osnovna, da je klasični rengen štetni od CT-a. Ne. Nažalost, CT je ovde prednjači. Zašto? Zato što jedno CT skeniranje, kad mi kažu snimanje, ja se ospem, jer mi nismo nikakvi fotografi radiolozi, nego pregledaju pacijenta, još uvek klinički lekari, to su i kolege moja sa strane, koji vrlo dobro znaju našu ulogu, daleko je veća, znači, ja imam neke podatke koje se provere, znači, jedno skeniranje toraksa, odnosno grudnog koša, otprilike 7 godina prirodnog zračenja. Znači, jednom odete na CT, to je katastrofa. Međutim, još uvek se ne zna koja je minimalna doza, ali postoji minimalna doza koja može da izazove rak. Prema tome, svakako da nekritični pregledi na CT-u su, pogotovo kolega koji nam šalju, su tu pre svega, ne mogu da kažem krivi lekari, ali su lekari na neki način nekritični prema pregledanju pacijenata. Što ću da kažem, ne postoji još uvek onaj dobar stari klinički pregled, gde stari dobri hirurzi i stari dobri internisti vrlo, vrlo decidno mogu da kažu o kakvoj bolesti se radi ili bar da aproksimiraju istini. Znači, slike, to je ono što ja kažem, i pregledi ne leče. Oni samo približavaju nečemu istini. Kada je CT u pitanju, svakako da je količina koju dobijete toko jednog pregleda, prosečna je otprilike oko 500 snimaka grudnog koša. Prema tome, CT je nešto što je užasnu količinu doze zračenja bilo kom stanovništvu od Amerike, Evrope i tako dalje, značajno povećano. Ja mislim da naše kolege, da mi sve više i više, nažalost, smo bliži zapadu što se tiče zračenja. Znači, kod nas imate nekih, sad ću vam reći, godišnje oko 28.000, mislim, tu je i
vaskularnih hirurga oko 28.800 pregleda na CT-u. Zajedno u urgentnom centru i na radiologiji. Znači, to je užasno veliki broj pregleda. Hoću da kažem da jednostavno CT je nešto što je najopasnije što se tiče medicinskog zračenja. Možemo li ovako da ostane zabeleženo, da kažemo, dakle, najveća doza zračenja vam sledi ukoliko se izlažite snimanju CT. CT-om svakako. Potom, iza CT-a klasičnim rengenom, s time što je razlika neuporediva u korist CT-a, iza toga, koja je doza zračenja? Samo da objasnim, doze zračenja ne imate kod ultrazvuka. Ultrazvuk, svi smo učili fiziku, to je moje studente pitan kad dođu, jeste bili u gimnaziji, šta je ultrazvuk, mehanički talas? Znači, mehanički talas ne zrači. Ono što treba da zna stanovništvo, da su Amerikanci Food Drug Association odredio, odnosno ginekolozi, ne znam tačno, ali uglavnom u Americi postoji, a to je prihvatila Evropska unija, najmanje dva ili tri pregleda koji smeju da se obave u toku trudnoće. U čemu je što kod ultrazvuka? Ultrazvuk svojim mehaničkim vibracijama, gretkima. Svako slučaj, one koje budu imale bebe, mislim da će biti mladih mama, vidjet ćete kad se spusti sonda nad uterus, nad matericu, uglavnom plod počinje malo da biva uzbuđen, što znači da mu to smeta. Iako tvrde, do sad nije utvrđeno 100% da li je ultrazvuk štetan. Znači, uzmimo da je ultrazvuk 100% nije štetan, isto je sa magnetnom rezonancijom. Kod magnetne rezonancije postoje drugi probleme. Ako imate implante koji su vezani za čelik, što se nekad koristilo, sad su uglavnom svi MR-safe implanti, kad su u pitanju kukovi, stentovi itd. Znači, oni na njih, magnetno polje na njih ne reaguje. Toliko. Znači, ova dva polja nisu štetna, nije dokazano da su dva polja štetna. Za dva polja je dokazano, odnosno za jedno polje gdje CT ima rengen CV je dokazano da je štetna. Znači, još jednom rezime za one koji nas sporadično prate, gledaju i sve neko će premeti. CT izbjegavajte koliko god možete, ne tražite od lekara da se izlažete CT-u. Na CT se ide kada je nužda, kada ne postoji drugi pouzdan način da se eventualno dijagnostikuje neki problem. Klasičan rengen takođe treba izbjegavati, on je nekada bio popularan, čim imate neki bronhitis, pešak, imate neki uređeni šum i sve, svaki čas se snimate. Znači, to su dve tehnike koje treba primenjivati minimalno. Međutim, šta je naš problem? Mi smo sad dali jednu malu edukaciju, a naš problem je što i dalje ne postoji radiološki karton. Dakle, i dalje postoje pacijenti koji menjaju mesto boravišta, prebivališta, menjaju bolesti, idu, snimaju se, čas glava, čas zub, čas pluća. Nigde ne postoje evidencije koliko je jedan čovjek u toku svog života izložen zračenju. Pri tome, zašto potenciramo ovu temu? Zato što u ukupnom zračenju koje jedan čovjek primi tokom života, 20% dolazi iz medicinskih izvora. Dakle, ta prosječan čovjek, ne govorimo o ljudima koji su izloženi nekim incidentima i tako dalje. Profesionalno izloženi. I na primjer i profesorima koji prave karijeru na sopstvenom... Ne, samo da si ne profesorima, nego ljudima. Imate profesora koji nisu u zračnom polju, meni su takvi poznati. Ali u svakom slučaju, oni koji ulaze u zračnu zonu, ulaze ljudi koji se bave stentovima, konkretno postavljanjem stentova, ili nekim pregledima gde su u pitanju interventne procedure, oni se žestoko zrače, imaju način kako da se zaštite u tom. To je bio sastavni deo predloga koji smo mi svoje vremena podneli, dakle da se uvedu radiološki kartoni za pacijente, ali i za profesionalno osoblje koje je izloženo ovo zračenje. Evo ovde ćete videti, dakle, odakle potiče ukupno ionizujuće zračenje kome smo mi izloženi, radon, 43%, nije beznačajan, agencija ulaže značajne napore da ga identifikuje i da proba da ljudima pomogne, potom vidjet ćete hrana, voda i piće, često govorimo o hrani, o vodi, da li je ozračena, nije, šta treba konzumirati, šta ne, međutim, medicinsko zračenje je poprilično veliko, 20%, za razliku od kosmičkog i zemaljskog, koje zajedno su tek nešto jači od medicinskog. Idemo dalje. Da, ovde je upravo to što sam govorio, dakle, potrebno je voditi evidenciju i za pacijente i za osoblje. Evo idemo na naredni slajd. Ok, sada dolazimo, znači, upravo do teme koja je ekološka. Ovde smo konstatovali neke stvari koje su deo prakse, govorili smo o medicinskoj praksi, znači deo su prakse, moguće ih je menjati,
bez da se ulazi u konflikte društvenih interesnih grupa. Kada govorimo o ekologiji kao aspektu politike životne sredine, tu se već sudaraju interesi. Kakvi su tu interesi u pitanju, gospođo Belać, kako biste vi to definisali? I pritom ću vas moliti da nam prokomentarišete, vi i ja dok smo pripremali ovu debatu, imali smo jednu malu debaticu internu. Ja ću samo kratko najaviti. Ja sam mišljenja da je ova tema neinteresantna, jer u principu građani nisu dovoljno osvešćeni i nisu u stanju da je artikulišu u politički zahtev. Vi imate drugačije mišljenje, izvolite. Pa, mi se suočavamo s tim da nam svakodnevno građani prijavljuju probleme. Kada dođemo na teren, mi vidimo da se oni godinama bore, da znaju sve zakonske procedure, da znaju sve posledice zagađenja koje ih pogađa i da ne uspevaju da reše problem. Dakle, nije problem do građana, oni imaju i svest i znanje, jer oni se tokom procesa borbe, oni se i edukuju, informišu, oni znaju i kakva je situacija u svetu, pozitivne primere, uvek kad nam kažu, e, a tamo je tako bilo, kad smo išli da snimamo jedan problem fabrike prerade gume postupkom pirolize u Čučugama, oni su znali da samo jedna takva fabrika postoji u svetu, da se nalazi u Sibiru, da je daleko od svakog naselja. Dakle, mi smo bili u prilici da vidimo da građani imaju svest, znaju kako treba se boriti, oni i poštuju zakonske procedure, idu oni, žale se, prikupljaju potpise, peticije, međutim, postoji sprega između lokalnih moćnika, donosilaca odluka i medija. Naročito im pogodi ova situacija da mediji nisu nezavisni, da su mediji zavisni i onda mediji na lokalu žive od toga što reklamiraju proizvode kompanije koja zagađuju. Jednostavno je to tako da ne puštaju građane da dođu do medija i tu je uloga Zelene patrole jako značajna, jer mi kad smo izmešteni odavde, mi snimamo, odlazimo i snimamo te probleme i onda posle kao gotove emisije se prikazuju i vrši se uticaj na javnost. Posle naših emisija mnogi problemi su rešeni, ali moram da kažem da ima i slučajeva kada nisu rešeni, to što govori da su mnogi zagađivači moćni. Moćni su, imaju uticaj i u suštini od samog početka vi imate korupciju. Da bi oni dobili neke dozvole i papire, kada dođemo na teren, oni kažu ja imam papire. Pa vi imate papire da radite po zakonu, po standardima i po pravilima. Vi nikada ne možete dobiti papir ni od jedne institucije da vi zagađujete i uništavate ljude, jel? Tako da mi imamo zamenu teza, oni dobiju papire, ali ne poštuju ili često budu oslobođeni neophodne studije o uticaju na životnu sredinu, recimo. Znači, ako je njihova aktivnost takva da zahteva obavezno da moraju da donesu studiju o uticaju na životnu sredinu, njih često oslobode donosioci odluka tih obaveza. A i kada imaju studiju, oni se ne pridržavaju. I kada kupe filtere, oni ih ne uključuju. Ja vas odlično razumijem u čemu govorite. Ja sam imao... Govorim da su građani, i dalje stojim, da građani jesu svesni da se bore i da naši građani stvarno ne može da se kaže da nisu... Nego radi se zamena teza. Radi se zamena teza, građani nam nisu dobri, bacaju papiriće, bacaju opuške. Ono što građani zagade, to je zanemarljivost prema onog sistemskog zagađenja takozvanih investitora. Ja se sa vama mogu složiti u nekim stvarima, u nekim stvarima ću debatovati. Dakle, građani nisu sjajni, ja pokušavam da živim u Fruškoj Gori. Rado ću vas povesti da vidite koje su to hrpe, gomile, tone papirića koji su, Fruška Gora je u potpunosti devastirana, najjednostavnije smeće. Tačno je da je to smeće relativno lako uklonjivo, da ne ostavlja traga. Ja se slažem sa vama da građani preduzimaju aktivnosti, da podnose inicijative, peticije, međutim, sa druge strane, to je obično odraz ličnog problema.
jedan od tih građana sam i ja, ja sam svoje vremena bio vrlo aktivan kada je bio određeni lični problem u pitanju. Ja, moja primetba je da građani ne koriste politiku, ne govorimo o strankama i politikanstvu, nego govorimo uopšte o politici, znači ne koriste politiku kao alat, kanal komunikacije da svoj jedan problem dignu na nivo opšte. Dakle, izborne kampanje koje su kod nas u kontinuitetu su bile odlična mogućnost da zainteresovane grupe građana artikulišu svoj interes i dobiju svog zaštitnika. Dakle, da neko od političara u kampanji ponese ozbiljan oreol zelenog i da se pozabavi isključivo tim problemima. Međutim, činjenica da to ne postoji, očigledno govori o tome da su to separatni interesi. Da ja rešim moj repetitor, pa kod komšije osvane na trećoj zgradi i tako dalje. Znači, moja zamerka je tu. Građani zainteresovani da reše svoje probleme, a relativno nezainteresovani da to dignu na nivo opšteg i na nivo pravila. Pa, mi smo bili u prilici da sarađujemo sa građanima koji su sada na sudovima zbog narušavanja ugleda kompanije. Dakle, kompanija zagađuje čitavo mesto. Nastavnik Dragan Pečurica u Bačkoj Topoli je sada na sudu, sad je dobio sud, ali kompanija ga 2 godine tuži da je on njoj narušio ugled, on je samo rekao i organizovao proteste zbog toga što je zagađeno i vazduh i zemljište i voda u Bačkoj Topoli, Žibel i još 3-4 kompanije to rade. Pa onda Đuro Vavroš, znači i Pamel Kurbegović za brane na Limu. Dakle, i veliki broj sudskih procesa se vodi protiv ekoloških aktivista s ciljem da se zaplaše građani. I te teme, i kada se pojave u politici, budu zloupotrebljene i završe na nivou salonske ekologije. Ja sam prosto prestala da idem na seminare, s tim što se na seminarima ne ide ni jedan korak dalje. Vi čujete koje je zagađenje, šta se dešava, i uglavnom se seminare održavaju, nekoliko ekologa drži seminar za druge ekologe. I to su uglavnom ciljne grupe koje nemaju moć da rešavaju probleme. Političari, ekologija samo zanima na nivou toga da vide neki interes u pristupu tehnologijama za obnovljive izvore ili veterinjačama, hidroelektranama. U tom smislu njih to zanima. Njih to ne zanima sa stanovišta životne sredine. Zašto to govorim? Mini hidroelektrane svi doživljavaju kao obnovljive izvore. Mi smo sada svedoci da su građani po Srbiji ostali bez vode za piće zato što se na svaku reku stavljaju mini hidroelektrane. A zašto se stavljaju mini hidroelektrane? Nama nije potrebna tolika energija, mi imamo gubitke 17% u mreži, umesto da se unapredi mreža elektroprenosa, mi zauzimamo najčistije reke, grade se mini hidrocentrale, čija je energija skupa, preskupa za građane, ali zašto se to gradi? Zato što se dobiju subvencije, onaj ko hoće da izgradi mini hidroelektranu, on od države dobije subvencije i onda bi izgradio, on gradi na reci koja je izvor čiste vode, koja je dragocena, posle toga ona i to inače, i gubi svrhu u zaštićenim prirodnim dobrima se to dešava i onda... Samo dve digresije, to je inače jedan od ključnih problema naše zemlje, otpadne vode i tekuće vode, odnosno njihov kvalitet. Dakle, to su verovatno ključni problemi s kojima se suočavamo i gde ćemo imati problem sa evropskim standardima. Vi ste u pravu, svaka nova tehnologija naprosto donosi neke prednosti, donosi neke mane. Sama zemlja i građani biraju koji će aspekte tehnologije koristiti. Obnovljivi izvori energije, dotakli ste se njih. Ja pretpostavljam da ću uspeti da zapravim, upravo to imam kao temu, da objasnim šta je to naknada za obnovljivi izvor energije, gde ona odlazi i da pokušam jednim pozitivnim primjerom da to ilustrujem. Ono što Evropa ne zna, gde smo mi šampioni, to su takozvane deponije smeća. Znači, gomile smeća koje se pretrpavaju, zatrpavaju, pa gledamo one strašne slike da se tamo i animalni otpad baca i tako dalje. Međutim, u Evropi postoje pogoni koji rade upravo kao
gde je to smeće, izvor ogromne energije, jeste, i to je nešto što ćemo mi morati vrlo brzo da uđemo, i to će biti verovatno pozitivan aspekt tehnologije o kojoj vi govorite, a neka primjena poput hidroelektrana na nekim rekama, mislim da je to zaista stvar države da donese propise koje vrste voda to mogu da podnesu, a koje vrste vode imaju status zaštićenih i da ne treba dirati niti te vode, niti celokupan biljni i životinski svet u njima. Ja se slažem potpuno sa vama da je ružno videti tamo negde u brdima oko Valjevo, predivnim potocima, brzacima i sve da se grade neke elektrane smešnog kapaciteta gde neko stvaruje svoj parcijalni interes za buduće generacije. Milice, kada idete sa zelenom patrolom, kakva su vaše iskustva? Uspevate li da rešite neki problem? I koji je procenat rešenja tih problema? Pa uspevamo da rešimo, pa recimo 30%. Da problema da se... Procenat, dobro da vam kažem. Ako jedna trećina problema na koje vi ukazujete doživi pozitivan ishod, to je... Ne kažem da su svi konačno rešeni, ali je bar započeto rešavanje koji su to problemi koji ste uspeli da pomognete, da budete katalizator promjena na bolje u njima, u zadnjem delu ili neki najindikativniji uopšte? Pa evo da krenem sa severa Srbije ka dole. Meštani naselja Palić su dobili put, zatim trenutno je zaustavljena eksploatacija kamena na Ledinačkom jezeru, opet u zaštićenom prirodnom dobru, što je već spominjala Ruža. Zatim, Ciglana u Sremskim Karlovcima je ugradila filter. Nažalost, posle toga smo dobili dojavu da je direktor rekao pojačajte temperaturu, pa im je taj filter izgoreo, a uložili su milione u njega. Zatim, Livnica u Kragujevcu je zatvorena, inače ona je radila pored parka i pored vrtića. U centru grada? Da, u naselju. Da. Zatim, zaustavljena je gradnja visokih brana na reci Lim. Moram da napomenem, dakle, da visoke brane se više nigde ne grade u svetu i prema Kyoto protokolu se ne preporučuje gradnja takve brane, jer se zna kakve one posledice na životnu sredinu donose. Zatim... Fabrika namještaja. Tako je, fabrika namještaja u Surduku koja je radila bukvalno u sred sela. Znači, snimali smo sa građanima koji su došli iz Beograda da žive na selu, hteli su neki mirniji život i onda su doživjeli to da pored svoje kuće imaju fabriku namještaja koja radi 24 časa, koja znači proizvodi buku, vibracije i naravno neprijatne mirise zbog lepka, tako je. Ruža. Mesec dana posle naše emisije ta je fabrika izmeštena. Znači, bilo je takvih rešenja da je odmah postignuto, a neka su i pokrenute, na primer, za gradnju brana na reci Ibar. Nije bila organizovana ni javna rasprava, ali posle naše emisije, 7 dana posle toga je organizovana javna rasprava i još uvek nemamo brane na Ibru. A kakav je rezultat, šta prognozirate, kakav će rezultat krajnji biti? Pa, znate što, problem je taj da je bivši ministar Milutin Mrkonjić potpisao ugovor sa italijanskom vladom da svaki kilovat koji mi proizvedemo na obnovljivim izvorima ide u Italiju. Tako da ugrožavanje ovih reka gradnjom hidrocentrala na Ibru i na Limu, što smo mi uspeli da sprečimo za sada, sva bi ta energija otišla u Italiju po sporazumu. Nemojte biti sad, ja sam lajka. Da, dobro. Kako je razlika između kilovata i sa reke Lim i kilovata iz termoelektrane? Ne vidim kakva je logika. Jedina logika mi je čak pozitivna, da izvoze to što su se obavezali, jer tamo se skuplje struja prodaje nego što ovde može da se plasira. Tamo su oni dobili subvencije Evropske unije za obnovljive izvore i čuvaju svoje reke, a mi gradimo na našim rekama hidroelektrane koje treba njima da daju energiju, a Evropska unija subvencioniše obnove. Oni dobijaju subvencije, a mi uništavamo naše prirodne resurse. Prema, znači, Evropska unija ima jedan zakon prema kome članica Evropske unije, dakle država, mora da ima 20% struje iz obnovljivih izvora energije. Italija je mnogo prihvatljivije da zauzme reke u Srbiji,
i da na taj način obezbedi svoji 20%, nego da uništi svoje reke. I hoćete da kažete, dakle, da taj propis koji ja površno poznajem, propisuje da vi morate u ukupnoj potrošnji imati 20% obnovljive energije, a ne 20%, ja sam shvatio da taj propis kaže da vi morate da imate 20% proizvodnje obnovljive energije iz vlastitih resursa. A bez obzira na procenat potrošnje, ste sigurni? Proizvodnje, 20% proizvodnje. Da, kako čitali da prikaže proizvodnju sa lima kroz svoju, ne vidim tu vezu, znate to. Ali to može. Zato što je Italija potpisala sporazum sa Srbijom. Ajte, evo, ne, znači ja sam... Pa ne, možete, priča, možete da... Znači, to ćemo proveriti. Proverite. Mislim, proverite. Da proverite. To je kao veliki podvig Milutina Mrkonjića najavljeno u javnosti. Da, mi smo potpisali da svaki kilovat koji mi proizvedemo ide tamo. I već, bez obzira što smo pod navodnicima sa aktivistima sa tog terena, zaustavili gradnje tih hidroelektrana, već se rade kablovi za provodni kablovi preko Crne Gore i Italije, tako da će biti... Nemojte mi zamerati, ja i dalje imam skepsu, ali proverit ću, dakle, ti kablovi će isporučivati kilovate bez obzira na poreklo tih kilovata. Dakle, da li je to kao nekakav bilans, pa zbog neke subvencije donacije, to je druga stvar. Znači, ne branim, nego prosto da, mi imam utisak da su ovo ipak neka tehnička pitanja. Znate šta ja mogu da se složim? Mogu da se složim da zemlja nema jasno definisanu politiku obnovljivih izvora energije, pri čemu bi fokus i prioritet bio, na primjer, na biomasi. Biomasa je pokretač lokalnog razvoja. U mnogim seoskim sredinama ta biomasa koja se pali, ovih dana upravo prisustujemo festivalu vatri po celoj Vojvodini, dakle, ta biomasa bi mogla da bude značajan proizvođač energije, ona pokreće ljude, zapošljava ljude, stvara toplotnu energiju kao nusproizvod, to opet omogućava da se ide u povrtarsku proizvodnju. Naprimer, meni se čini da je taj segment zapostavljen, da se on ne forsira, da se forsiraju nekakvi megaprojekti gde postoji direktna veza evropski kapital, domaći investitori i idemo sa time. Nešto želite prokomentarišati? Pa, želim da kažem zato što... Jedva čekam, zato što imamo saznanja. Slovenci su kao prva od zemalja koja je ušla u Evropsku uniju sa naših prostora, obe ručke prihvatili, bioplinarne su ugradili, za biomasu, da se proizvodi energija i njihovo iskustvo je jako loše i oni sada zatvaraju bioplinarne. Mi smo hteli da snimimo jednu emisiju kao primer pozitivne prakse i onda nismo imali primer pozitivne prakse. Pa loše je bilo to što su stanovnici nisu mogli da žive od smrada tog organskog materijala koji se tu doveze. Ta energija je, ipak to nije neka kalorična moć, mora mnogo da se preradi, ispošuje se zemlja i ostali prostori, to je organski materijal koji treba da ostane na prostorima. Uništava se nepovratno organski materijal koji je dragocen za... Evo, dobro, ja ga rešim, uglavnom moramo da kažemo da nije... sve onako kako nam se na seminarima preporučuje, kao i sa, vetru, i sa elektranama na vetar. Uglavnom, nisam samo kritičar, nego treba sve to preispitivati i nije to sve tako jednostavno ni pozitivno. Evropska unija ima interes da nama prosledi svoje tehnologije i onda se drže ciklusi seminara s tim kako je to super i pozitivne strane se govori, ne govori se negativne strane. Zašto je jedna od bioplinarni u Sloveniji propala? To je zato što je jedne godine bila suša i nisu imali uopšte materijala da rade. A pre toga godinama nisu mogli da žive stanovnici okolnih mesta i žalili su se i protestovali su i bunili se. Tako da mi moramo proizvoditi energiju. Svaki vid energije ima negativnu svoju stranu, zato treba napraviti neki balans, ne treba staviti sve na jedno. I prvo što treba uraditi to je da se smanje troškovi u elektromreži. Imamo gubitke 17%. Ako bismo to izbegli, mi bismo izbegli uništavanje prirodnih resursa za proizvodnju energije koja nam je neophodna. A da kažem i to da mi nemamo nedostatak energije i da nemamo problem sa energijom, jer
sve manje se energije troši, jer su uređaji koji se koriste, mašine koje se koriste, energetski efikasne. Dok vi hoćete kažete da optimizacija izvora proizvodnje i racionalizacija u potrošnji i prenosu je značajan segment, ja se sa vama slažem. Ja ću ipak pokušati sledeći put da dovedem jedan pozitivan primer. Naravno da, što vi kažete, plinarne ili postrojenja na biogas mogu da budu problem u zavisnosti koju vrstu inputa imaju, da li su u blizini naseljenog mesta ili nisu, ali vi ćete videti na jednom primeru, dakle radi se o jednom pogonu koji je udaljen od naseljenog mesta par kilometara, koji je potpuno izolovan, na poljoprivrednom imanju, vidjet ćete kako od komposta koji pravi plin ostaje tečno organsko đubrivo na nivou jednostavnih molekula koje direktno biljke mogu da koriste. Znači, radi se o realizovanom projektu, ne radi se o skici, o seminaru, o teoriji, radi se o realizovanom projektu, ajte da ga predstavimo pa da pratimo kako to izgleda. Takvih projekata je kod nas, nažalost, jako malo, za razliku od vetrenjača, koje su posebna priča, i za razliku od hidrocentrala, koje zaista, ja isto smatram, su potpuno nonsens, pogotovo na malim, brzim i čistim rekama. Sad se vraćamo u gradsko okruženje, pa ćemo da se obratimo našem profesoru. Profesore, vi ste član uprave kliničkog centra, verovatno imate nekakav pregled saznanja o tome kakav nam je kvalitet života, a taj kvalitet života utiče i ovo što su govorile naše sagovornice. Spominje se da je procenat stanovnika koji su bolesni od raka užasan, da je jedan od najvećih u Evropi, ako se ne varam, i da je naročito izražen nakon bombardovanja na kom smo bili izloženi 1999. godine. Ja vas molim, prosto osjećam da to naša skromna publika i ovde i preko YouTube-a će očekivati jednu malu, kratku analizu i razmišljanje na tu temu. Dakle, koliko nas je koštalo to bombardovanje u zdravlju, kakva nam je perspektiva, možemo li se sačuvati kao nacija ako taj prostor na takvom galopirajući rastu? Ono što ja mogu da kažem, što te podatke svi koriste u političkim kampanjama, bilo koja partija, ja o tome, moje saznanje su uglavnom medicinske saznanja, ja hoću da se ogradim od toga, ali svakako ne mogu da se ogradim od toga da je bombardovanje bojevim glavama sa oslobljenim uranijumom dobro. To se do sad nigde nije pokazalo, pa je verovatno da će ovom stanovništvu prilično štetiti. Distribuciju otpadnog, odnosno nuklearnog materijala koji je ovde rasut, ja stvarno ne znam, ali očigledno da je incidenca, odnosno prevalenca obolenih od maligniteta značajno porasla. U odnosu na druge zemlje, možda ti, Danilo, imaš neke podatke, ali ja te globalne, fascinirajuće podatke uvek uzivam sa rezervom. Ono što vidimo, ovde ima i lekara, mi svakako znamo da incidencija i prevalenca značajno porasla. Ujedno, šta ću da kažem, ne zaboravite da je medicinsko zračenje to koje je vrlo opasno, ali svakako da je ovo što se desilo u našoj zemlji, ova tragedija, što ja naravno smatram tragedijom, a ne kolateralnom štetom kao zvaničnici NATO pakta, u to vreme koji su bili, nikad ih neću zaboraviti, mislim da je ta kolateralna šteta mnogo veća od onog što jeste, jer mi zaista ne znamo, ja ne znam koliko je zaista ostalo tog oslabljenog uranijuma, recimo, to je samo jedan segment koji ja znam. Ja pojma nemam kakve distribucije, ali uglavnom znamo da je sve veći i veći broj ljudi koji su obolili od malignih obolenja. Ono što moram da kažem je svakako da način života koji ovde je katastrofa, mislim da i druge stvari, ne zaboravite da druge stvari značajno utiču na incidenciju i prevalencu nekih bolesti, sad neću kao Baba Vanga da prejudiciram stvar, ali moram da kažem da je stres užasno jedna stvar koja upravo može da bude uzrok nekih malignih obolenja i niza stvari. Da ne pričam o pušenju koje bi pod broj 1 uz NATO, ja mislim da je NATO bombardno je samo segment koji je tome pomogao, ali ne zaboravimo da se u svakom boljem kafiću puši ti si veći dasa što više cigareta popuši. Znači, užasno treba neke druge stvari promeniti. Znači, stil i način života. Prvo slušati na neki način doktore, mi idemo, profesor Popović koji sedi ovde i ja idemo kao blesavi, pričamo o tome da ne treba pušiti, onda namerno svi zapale cigaretu. Sigurno je dokazano, verujte mi, časna reč,
da nikotin uzrokuje karcinom pluća. O tome ćemo možda jednu debatu imati. Ja se nadam da ćemo proširiti. Znači, to... Podsjetiti da smo mi imali debatu na tu temu. U februaru prošle godine bila je debata koja je bila posvećena štetnosti pušenja, mogućim predstojećim zabrana na pušenje u javnim prostorima, ali moguće da ćemo obnoviti to. Ne, svakako, moram da kažem da ovo soljenje oslabljenim uranijumom sigurno nije, sigurno da je povećalo broj obolelih, ali ne zaboravite da, da taj oslabljeni uranijum nije, ne znam koliko je prosut po teritoriji Srbije, zna se gde je više prosut, da je manje prosut. I neko do sad, mislim da do sad nisu napravljene zaista ozbiljne studije o tome šta to znači. Znači, zvanični politički, kad izaće, on će reći to, to, to i to. Verujte mi da treba sistem, ozbiljne sistemske studije napraviti, ko što smo pričali, ko što su dana pričali o ekologiji. Znači, vi ne možete paušalno da pričate, zaista je povećan. I morate da dokažete naučno, pošto sam ja ipak ne alhemičar i verujem u tri stvari, jedno je penicilin, odnosno antibiotik, aspirin i kinin koji se nekad koristi u lečenju malarije. I verujem u hiruški nož i stent. Znači, ono što uradi hirurg, što ja uradim, znam da je urađeno. I ja imam rezultat odmah na stolu. Prema tome, ti paušali u proceni do sad nisu, svakako da ja ne negiram da nije porasto broj malignih obolenja, to ne zaboravite. I da je užasno doprineo, užasno. Da je doprinelo bombardovanje, posipanje ove zemlje bombama u nastanku i povećanju incidencije i prevalencije obolelih. Znači, to je broj novo obolelih od malignih obolenja. Ali mislim da je drugi, da postoji niz drugih faktora, i medicinski, i naš odnos prema životu koji je potpuno lagodan, razumete, gde mi potpuno negiramo, jer smo mi nacija supermena, mi negiramo pušenje, negiramo stres, mi sve negiramo i tako dalje, i tako dalje. Toliko. Da li mogu da rezimiram, vi koji ćete da kažete da, ako se ne veram, procenat povećanja malignih oboljenja od NATO bombardovanja do danas je nekde oko 20%, u odnosu na tadašnji trend koji je bio. Recimo. Ako se ne veram, taj procenat... Ja ne znam, da vam kažem iskreno. Vi hoćete da kažete da je to sasvim izvesno i zbog osiromašenog uranijuma, ali sasvim izvesno i zbog stresa tokom bombardovanja, i, nakon bombardovanja i ukupno i života, kvaliteta postoji života ovdje. Koji je sve loši i loši. Okay, to je teza koja je... Ali ja mislim da u toj tezi ne zaboravite da ta teza traje od 1991. ili 2000. i sankcije. Znači, ta teza traje koliko sad već od... Permanentna kriza. Razumete, vi kad imate u permanentnoj krizi još dosoljavanje oslabljenim uranijumom, pa svakako da je to fertilno tno za razvoj malignih obolenja. Ja mislim da je tu recept koji je gospođa Kelleš navela kod energije, kaže da je treba otprilike disperzija odgovornosti i resursa, svega pomalo, tako i sa životom ljudskim. Potrebno je izvršiti jednu disperziju toga šta čovek može, šta ne može, nešto se mora žrtvovati. Ja sam izvršio tu disperziju, ja pokušavam da živim na mestu koje je vazdušnom linijom oko kilometar od Crnog Čota, gde je verovatno osiromašeni uranijum korišćen, ili takva pretpostavka je javno objavljeno. Ja sam, znači, pristao na to da me dotiču delovi, da me dotiče povremeno i gledam inostrani anđeo, ali sam neke druge navike izbacio, ostavio sam pušenje, promenio ishranu i tako dalje. Dakle, ta disperzija rizika i odgovornosti mora u svemu da postoji. Mi smo sada negde, ako se ne veram, da evo sad vremena je prošlo, ja imam jedan predlog koji bih volio da moji gosti prokomentarišu, a onda ćemo ostaviti priliku u publici koliko ima pitanja da pokušam da razgovaramo sa vama. Evo sad ću vam ja pokazati taj predlog. Ova debata se zove, kao što ste videli, životna sredina, politika bez zaštitnika. Šta je asocijacija bila? Obično se govori o zaštiti životne sredine. U Evropskoj uniji, poglavlje 27, definiše politiku životne sredine. Ta igra reči je u stvari dala naslov ove debate i formulisala jedan predlog koji se meni čini da nije lošo da ga prokomentarišemo. Da se oformi institucija zaštitnika životne sredine sa punim stručnim i logističkim kapacitetom. Šta to znači? To znači neka vrsta ombudsmana prirode. Zašto mislim da je ovo interesantna stvar? Zato što idemo u proces koji će trajati 25 godina. 10 milijardi evra ćemo investirati. Znači,
To je najkapitalnija investicija, odnosno segment investicije koju ova zemlja ima pred sobom. Biće mnogo nepravilnosti, jako mnogo korupcije, jako mnogo brzopoteznih kombinacija, mnogo sudskih procesa, mnogi će pravni instrumenti biti iscrpljeni. I onda stupa na snagu neko ko bi trebao da bude ombudsman prirode. Mi imamo zaštitnika građana kao instituciju, on bi trebao da se bavi problemima gde je iscrpljena zakonska mogućnost, međutim, da budem iskren, on nema fokus niti ima zakonsku obavezu kao institucija da fokusira ovu vrstu temu. A ja mislim da je ovo jako važno i da zaslužuje poseban institut, znači i kapacitet. Suština ombudsmana bi bila u tome da on odmah reaguje, a ne kada se iscrpe mogućnosti, jer problem u životnoj sredini je taj što zagađivač ili investitor zauzme neku teritoriju bez dokumentacije i dok se obavlja taj proces prikupljanja dokumentacije, on je već devastirao područje i uništio nepovratno. I sad, zato je važan, ombudsman bi imao, trebalo da ima tu ulogu, da čim je nešto sporno, odmah zaustavi, a ne da čeka da se iscrpe svi zakonski. Sad vi meni kradete ideje, odmah da vam kažem, zato što sam ja u razradi ove ideje, između ostalog upravo o tome razmišljao. Dakle, da pored klasičnog ovlašenja zaštitnika, da reaguje kada su iscrpljeni pravni sporovi, ima pravo alarmiranja, dakle, gde može da proglasi neki događaj incidentnim i gde se pravi neki vakum, znači to su sad već finese. I drugo, on sačinjava listu zbunjivača i stavlja ih pod svoj nadzor i daje im priliku, dakle, kad on nekoga predloži za uzbunjivača, taj je tog momenta u pravnom vakumu dok se ta stvar ispere pod potpunom zaštitom. Dakle, razmišljao sam o tim stvarima, drago mi je da smo se složili čak i u nekim finesama. Milice, znači i vi se slažete da ova ideja nije loša za razmišljanje. Da, ali da taj zaštitnik građana ima, znači, tu mogućnost da odmah obustavi neki projekat. Mi smo u razgovoru sa advokatom Sretenom Đorđevićem, koji se baš fokusirao na zaštitu životne sredine i brani građane koji su aktiviste koje je Ruža spominjala. Dakle, saznali smo da u Srbiji ne postoji zakon kada se neki projekat bespravno sagradi. Dakle, utvrdi se posle da je neka hidrocentrala bespravno sagrađena, kao što je, recimo, slučaj na reci Neri u Beloj Crkvi, uopšte po prostornom planu nije planirano to mesto da se gradi. I sad ne postoji zakon, ne zna se šta će biti sad s tim objektom, zato što u zakonu nije definisano šta sa takvim objektom. Zato je jako važno da se, znači, spreči gradnja odmah. Vidite, ja potpuno delim vaš osjećaj da postoji pravni vakum. Svojevremeno je jedna mobilna kompanija u ekspanziji koja je dobila široko političko obećanje da je ovo zemlja dušu dala za biznis pionire, počela da podiže repetitore na sve strane, bez ikakvih papira i bez ikakvih dozvola. I to se tačno videlo, kako koji vikend dođe, pojavljuje se ekipa koja na stambenim zgradama diže ogromne torenje. I kada se pojavio toren preko puta moje terase, par naših komšija, među njima su neki ugledni profesori, rešili smo da probamo da reagujemo. Oni su počeli da okreću telefone, ali vikend inspekcije ne rade, ništa ne rade, ništa ne funkcioniše, imaju obećanje, a majstori počinju da zidaju svoje tornjere, svoje Eiffelove gore na tih zgrada. To je ogromna konstrukcija preko puta Petrovaradinske tvrđave. Ja sam otišao u policiju i prijavio da nepoznati ljudi podižu neku konstrukciju na zgradi. Oni su rekli, mi tu ništa ne možemo, to je posao za inspekciju. Pa ja kažem, dobro, a kad ste vi nadležni? Pošto mi nikako nije jasno za čega je sad inspekcija, komunalna, zvanična policija. Kažem, mi smo nadležni tako kada je narušavanje bezbednosti, terorizam. Ja kažem, odlično, dajte mi da napravim izjavu, sumnjam da neki ljudi pokušavaju da izvrše terorističko delo preko puta na zgradu. I oni kažu, vi ćete to potpisati, ja kažem, nešto da potpišem. Nešto instaliraju, meni to liči na raketni sistem, s obzirom da sam bio na Visu u vojsci, gledao sam baš takve raketne sisteme tamo. I sve ovom policajcu smešno vidi čovjek s kim imam posla. I on kaže, gospodine, ja mogu da odem da vidim da ih legitimiše. I da Boga molimo da on nemaju ličnu kartu. Mi smo otišli tamo, on nema ovlašćenja da im traži radni nalog, ništa kao policajac. Mi smo popili tamo i rekli, šta vi radite, dobro, mi tu nešto pravimo, stanari, da li nam predsjednik kuće, stambene zgrade. On kaže, dobro,
dajte mi lične karte. Op, sad ovi ne znaju šta da rade. I kao nemamo lične karte, e, ako nemate lične karte, morate svi ostaniti u policiji. Staro rešenje. I to je bilo blokirano jedno vreme. I vi ste potpuno u pravu. Dakle, oni idu na to da instaliraju svoje konstrukcije i da ih potom naknadno legalizuju. To im je najbrži i najlakši put. I to se čak i urbane sredine radi nikada. Ja sam bio uporan, zajedno sa tim mojim komšijama, alarmirali smo, mediji su pisali, slike smo drastično objavili i to je dosta pomoglo, moram priznati. Otišli smo u Zavod za zaštitu, ti ljudi su bili ljubazni. Bila je javna rasprava o tom. Izašao je jedan ugledan stručnjak, profesor, pa je objasnio da to nije štetno, da je to mala snaga i tako dalje. Onda sam ja rekao, okej, ali u tom krugu zgrade imaju tri takva repetitora. Imate li vi proračun kumulativne? On je rekao, vi ste u pravu, ja to nemam, ja to nisam ni znao. I onda je zavod naložio toj kompaniji da obezbedi studiju kumulativne snage i tako dalje i pritom im je ograničeno da taj repetitor lupan ne može da bude 10 vati, nego će biti svega 5 vati. Ko kontroliše koliko je vati s tog repetitora? Jedan od profesora je prodao stan, otišao u drugi deo grada. Eto, to je rezultat. Ja vas potpuno razumem. Dakle, postoji vakum gde organi nemaju ovlašćenja nadležnosti, gde je potpuno nejasno, jedna ovakva institucija bi trebala da ima kapacitet da može da zamrzne, ne da poništi projekat, ne da, nego da zamrzne, dakle da stavi u vakum, u status quo, one poduhvate koji očigledno nisu u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Eto. Ok, ako imate nešto da dodate, izvolite. Ukoliko je ovaj predlog, jednom i profesor se ne javlja ništa, nešto imam osjećaj da profesor nije saglasan s ovim predlogom, ako hoće da prokomentariš, ako neće... Ne, ja neću da kažu sad moju jednu doskočicu, vidim da se ombudsman kandidovao za predsednika, ali samo ne znam šta će ekološki, verovatno, možda za predsednike Ujedinjenih nacija, da to podsjeća. Ništa toliko, mislim, to je jedna doskočica i mislim da su ovo... Ja teško mogu da se saglasim s nečim, jer uvek imam nešto da kažem loše veze. Međutim, ovo je jedna dobra ideja, u ostalom to su dame koje su više vezane za ekologiju, ako mi i u ostalom moj moderator je dao jedan dobar predlog koji je konstruktivan. Ja sam jedino skeptičan po tipu kada će taj ombudsman moći da zamrzne projekat i koliko će to trajati. Mislim, to treba da bude u nekom vremenskom intervalu koji je vrlo ekstenzivan u Srbiji. Eto to mi. Ja ću samo kratko prokomentarisati, pošto već pitate, dakle, na svu sreću ombudsman se nije kandidovao za predsednika, nego bivši ombudsman, i to je značajno da se začuva ta institucija, ali što se tiče ovoga, ja znam da to zvuči kao prevelika administracija, da to zvuči kao prevelika birokratija, ali lično, zaista mislim da mora da postoji nekakav institut koji može da reaguje u tom pravcu. Ili proširiti postojećeg ombudsmana građana sa odeljenjem za ove stvari i pomoćnikom za te poslove, ili poseban institut. Čini mi se da je materijalno i logistički to potpuno ista stvar, a nekako se dobija na težini kada postoji neki zeleni ombudsman, zelembač. Mi stari znamo šta je nekada bio zelembač.